Mladi futbaleri Radničkog pružili su dostojan otpor aktuelnom prvaku ekipi Partizana, koji je uprkos tome ostvario ubedljivu pobedu. Beograđani su rano došli do 2 gola prednosti, što je znatno uticalo na dalji tok utakmice. Golovima Dušana Jovanovića u 8. i 12. minutu meča, Partizan je poveo sa 2-0, što je bio rezultat prvog poluvremena. Kragujevčani su u nastavku pokušavali da dođu do pogotka kako bi se rezultatski vratili u meč. To im je uspelo u 70. minutu kada je Dimitrijević smanjio prednost crno-belih. Međutim, samo 9 minuta kasnije, Beograđani su potvrdili pobedu. Posle šuta Jankovića, lopta je uz dosta sreće završila u golu Radničkog za konačnih 3-1 za Partizan. Rezultatski je, to deluje onako jako lagano, rezultat je 3-1, međutim, zaista sam prijatno iznenađen negde načinom na koji je kolega postavio igru, postavio momke, njihovim pozicioniranjem, načinom na koji pronalaze rešenja. Omladinska ekipa Radničkog, koja je dosta podmlađena ove sezone, nastavila je seriju loših rezultata i pretrpila treći poraz u poslednje 4 utakmice. Mislim da su moji momci danas po svim parametrima izgledali kako treba i ovo je možda neki put da sa ekipama koje su sa nama negde u rangu nastavimo tim putem i da možda beležimo malo više bodova, jer nam u nekoliko navrata na dobru igru, na kvalitetne, mnoge segmente, principe koje pokazujemo izmiče taj rezultat. U narednom 9. kolu Omladinske lige Srbije ekipu Radničkog očekuje još jedan težak meč sa Crvenom zvezdom u Beogradu.